Međutim, tek sada pristižu još dva Slovaka i to Nemec i Hamšik. I dobija Nemec loptu. Pa Hamšik i 1:0. 1:0 za Slovake, Hamšik. Neverovatno. Lulić je izgubio loptu na svojoj polovini. Slobodan udarac za nas, za Misimovića. Dobro je. Korner. Ovo je obećavalo. Ajmo i podrška sa tribina i vas pored malih ekrana na trgovima gde se već nalazite. Još ima nade za nas. Ajmo po drugi. Ajmo. Ermin Bičakčić. Ermine. 70. minut. Odmah po drugi. Odmah. 1:1. Idemo u Brazil. Ermin Bičakčić. Treći meč za Zmajeve i prvi gol. Bravo Ermine, kućo. Ofrez. Iset Kajrović. Menja Misketa, spomenu ja to. Miske, okej. Apsolvirao je Miske. 76. meč za BiH. I daje mesto na dolazećoj Zvezdi, na dolazećoj Zmaju. Iset Kajrović. Rođen u Brugu, u Švajcarskoj. Grasshopper Zürich, najveći švajcarski klub, nije to Basel, poštovni gledalci, nemojte gledati zadnje godine. Najveći klub u Švajcarskoj, Grasshoppers, za koji igra Iset Kajrović. Bosanci, pa da li je moguće? Otvorilo se. Izete, klanjam ti se, Izete. 2:1. Iset Kajrović, pa rekoh ja, dobrodošao u pravu raju. 2:1. U pravu raju dobrodošao, Bosansku. Joj bombe. Šta je ovo bilo? Koji je ovo projektil? Će da izgori sve ako dobijemo. Izete. Polako. Idemo po treći. Bosna i Hercegovina vodi 2:1.